Znači nam puno, ovo je razmjena iskustava negde i da vidimo kako to funkcioniše u drugim sredinama, da pokupimo neka dobra iskustva, a cilj svih nas je da unapredimo negde socijalni dijalog. Velika je, živimo u jako teškim vremenima i teška su vremena, moramo reći, i za vlast, i za poslodavce, i za sindikat. Ali je negde lakše kada taj teret svega onoga što se dešava podelite sa svojim socijalnim partnerima i kada zajednički pokušavamo da nađemo izlaz iz ove situacije.